Prima dette ucello, immemue lasa, al gasovu druccie, materina masa. Cad sva dezza ustano, ogni onda spava. Cad mu cažu, ustani, njega boli glava. Cad ustane, ne ume da se samo buče. Ne sme da se umije, ište vode vruće. Cad ga žulji cipela, on cipelu tuče. Cad ga ruka zaboli, on onda jauče. Kad mu dadu jabuku, on bi hteo šljiva. Kad mu pruže pogaču, on bi koljiva. Kad se malo ogrebe, plače i zapeva. Jao, jao, pomaga, izaće mi creva. Kad je suvo, zamesi blata, pa se kalja. Kad ga mati izgrdi, legne, pa se valja. Kad mu usputa rane, on bi jeo riba. Kad se ribe najede, tad ga boli tiba. Pa ga zato ne zovu po imenu Laza, nego jadno, žalosno, materina maza. Bako, stara bako, babuščice mila, jesi li ti kad god mala mlada bila? Jesi li mogla kad god ispraviti leđa? Je li tvoja kosa bila kad god smeđa? Je li tvoja halja bila kad god kratka? Je li tebe kogo zvao dušo moja slatka? Je li tebi kogo kad god vaku lutku dao? Valjda si skrhala pa ti je sad žao. Ta zar mora, bako, ostareti svako? Hoću li ja, bako, ostareti tako? Moram li zar ja biti tako seda, tako smežurena, zgurena i bleda? Pa zar tome nema baš nikakva leka? Zar se to ne može živeti do veka? Ciculjko, miculjko, ovamo se vuci. Pomisli, pogodi šta mi je u ruci. Jedan grumen šećera, nek ti bude večera. Šećera, večera, zdravo mi je fino. Možeš ga pojesti s tvojim kanarinom. Znaš ti šta je za meneka? Jedan čanak mleka. Dočepo se mali brata očevoga sata, a sat je od zlata, pa ima i vrata. Ala je to lepo! A na uvo kad ga metne, tad se čuje neka zveka. Sat govori tika taka, brata misli hoće mleka. Ala je to mudro! Zalio ga slatkim mlekom nekoliko puti. Brata misli sad se najo, pa sad zato ćuti. Al se razumemo. Sad su puni oba dvoje. I satić i brata. Oba dvoje sada ćute. A kad dođe tata, al će biti gužve. Sedi žaba sama na listu lokvanja, od žarkoga sunca štitom se zaklanja. Da novine čita, to vam slika kaže, al ne možda nađe šta joj oči traže. Znate već o čemu žabe brigu vode, hoće li se skoro odseliti rode.